Italiji dugonoge lepotice vode vremensku prognozu, a kod nas lik od metar i po na štakama. Najveći uspjeh mi je bio, ne znam ko je drugar, kaže, kod Zeca na trafici se slušaš. Zec trafika je u centru grada, znači oni su pojačali radijsku emisiju i to mi je bilo to. Poforana poslupka, pa reci majici da slaže, bar da te majka gleda. Kad si već umoran, ono, čitaš jedan tekst, već 10 dana, naš, ono, neko vrti oglas, pa je bilo, ne znam šta je, prodajem auto, sad treba bude urađenom limarijom, a ja sam pročitao ugrađenom lamperijom. Smo imali emisiju za klađenje. Bukvalno loša i komentarišu se rezultati na koga da se kladimo. Ali ja mislim da to može se podvede pod humanitarni rad. Jer nama svima u interesu bilo da prođe tiket, jer si ti student. Znaš šta je 1000 dinara? Ti u svemu vidiš temu. I onda sad malo pokušavam to da razdvojim, da bih imao s kim da se družim. Nekako, ja sam hleb, lepo mirišem, dugo trajem, moraš me imati.